nisam znao da treba ja da govorim prvi, a to je nepravda. Jer su direktori činovnici, birokrate, šrafovi u mašineriji. Zato nisam ni želeo da govorim, ali Simon Grabovac insistira, možda zato što je ovaj festival godinu dana stariji od mene, verovali ili ne. To je poražavajuće za mene i moju bivšu mladost, a za infant spektakularno, oduševljavajuće i za svako poštovanje. 46 godina kad traje jedan turnir u malom fudbalu između dva bloka na Novom Beogradu, pa je to za poštovanje. A nekmor jedan festival koji iz godine u godinu, iz decenije u deceniju, u Novi Sad dovodi prvoklasne predstave. Mi možemo o sebi misliti da smo lepi, ali postoji objektivan sud i kritička javnost. Dakle, ovo što o infantu iznosim kao ocenu nije moje privatno mišljenje, već sam čitao domaće i inostrane kritike decenijama unazad i sada gledali smo predstave i to je fakat. Fondacija 2021, tu je naš mladi Lazar, s kojim odlično sarađujemo, prepoznala je kvalitet infanta i ja neću da kradem njegovu temu, ali moram da naglasim da smo mi, a sa fondacijom sarađujemo dugi niz godina i moj potpis je na osnivačkom aktu fondacije, mi smo počastvovani što je infant integralni deo programa 2021, njihovih platformi i svega ostalog. I znate šta, možemo mi misliti da je Novi Sad lep, više ili manje, ali ako vi u veoma oštroj konkurenciji, uz mnoge političke opstrukcije u Briselu, dobijete titulu Evropske prestonice kulture, to je kao kad u fudbalu osvojite Ligu šampiona. Nekada sudija može jedan penal da dosudi u vašu korist ili ne, ali do titule se ne dolazi protekcijom, vezama, na lepe oči ili zato što je Lazar lep ili zato što je Simon imao u Briselu dobrog prijatelja, do titula se stiže intenzivnim i napornim radom. Mi smo u menadžmentu Kulturnog centra Novog Sada učinili jednu veoma malu i skromnu stvar i to je naš doprinos, dali smo odrešene ruke Simonu Grabovcu. I kad dolaze majstori da mu menjaju crep, mi mu kažemo ovaj dan je slobodan. Zašto? Zato što mora da postoji sloboda i relaksiran pristup kod kreativnih ljudi. Dakle, dali smo Simonu Grabovcu i ostalim našim urednicima apsolutnu kreativnu slobodu, dali smo mu slobodu da izabere selektora, odnosno selektorku, to su uvek izvanredni stručnjaci i vidjet ćete po selekciji ove godine da je to tako. I to je naš doprinos. Dajte ljudima slobodu, dajte im normalne uslove rada, ne može ih imati kao šalterski službenik, zato pominjem ovu metaforu sa crepom, i dajte mu autorsku slobodu i imat ćete odličan festival 46. put za redom dolično svakog poštovanja. Da li će biti publike kao da je došla Kim Kardashian ili Severina, sigurno je da neće, ali znate, masovnost nije uvek išla u korak sa visokom umetnošću, naprotiv, najčešće su u koliziji, odnosno u raskoraku. No, mi želimo da infant bude što posećeniji, želimo da što više Novosađana, građana Srbije, građana iz regiona, inostranstva, dođu da vide predstave i želimo da sve protekne u najboljem redu kao što je do sada uvek i bilo, bez potresa, socijalnih, političkih skandala, umetnost umetnicima, politika političarima i kada je umetnost dobra, to je najbolji doprinos i za društvo, narod, državu i sve ostalo. Mi smo ponosni na Lazara Jovanova, ponosni smo na Simona Grabovca i kao deo te birokratske mašine o kojoj sam govorio u uvodu, kao ti šrafovi, daćemo im maksimalno vetar u jedra da stvaraju, da rade, da budu kreativni i da Novi Sad bude najlepše lice koje se ne stidi ni jednog evropskog i svetskog grada koje ovde dođe. Juče sam pričao s Nedeljkom Mamulom, on za 21. godinu priprema dolazak Nobelovaca u saradnji sa fondacijom, dolazak svih ljudi
fantastičnih književnika iz sveta koji su dobitnici nagrade Milovan Vidaković. Dakle, 21. godine iz našeg ugla daćemo doprinos doličan najprestižnijih evropskih i svetskih gradova, a Infant je tu jedan od važnih kamičaka za taj spektakularni mozaik. Oprostite što sam oduzeo vašu pažnju i prepuštam sa zadovoljstvom reč ostalim kolegama.